Sada bih pozvala autora knjige, gospodin Vladimir Đorđević, Misovnik. Zahvaljujem. Prvo želim da vas sve pozdravim i da se zahvalim na dolasku, kao i svom timu koji je danonoćno učestvovao u radu ove knjige, rekao bih, koja je nastala prvenstveno kao scenarij. Meni je ideja bila da se napravi ekranizacija projekta na kom sam radio, ali kako to obično bila svuda u svetu, a mi smo svet, da knjiga je prethodnica ekranizacije filma i po nekim poslednjim procenama serijala. Izdao sam knjigu da upozna ljude sa vremenom u kome je neka moja generacija živela, kroz šta je prošla i kroz neke likove koji su opisani u knjizi da nikada ne zaborave ono čega bi trebali da se sećamo i da prenosimo na buduće generacije, jer ako nam se, što kažu, istorija vraća i ponavlja, sve će nas, nažalost, na kraju biti manje, što se kaže, dok ne nestanemo. Da ne bi se desila ona scena iz filma po jednu šljivu. Ovo je nešto što može da bude, da kažemo, opomena koja ne treba da se ponovi ili vrati. Knjiga kao, da kažemo, roman, novela i moja prva, da kažem, rečenica opisuje kao fikciju, gde su, namerno ću da pročitam, gde su svi likovi, imena, objekti, mesta, događaji, neki produkt moje imaginacije, a svaka sličnost sa bilo kojim stvarnom osobom, živom ili mrtvom, kao i stvarnim događajima, sasvim je slučajna. I zašto je to tako? Pa zato što smo svi mi deo toga. Svi smo mi, da kažem, koji smo u tim nekim godinama sada bili svedoci ili pak akteri mnogih događaja, dešavanja koji su ostali za nama, a oni koji nisu tu među nama, oni su posledica tog vremena. Ne bih puno pričao o samoj knjizi, odnosno o dešavanju. Čuli ste iz reči našeg proslavljenog glumca Ivana delove knjige i možete naslutiti o čemu se radi. Knjiga jeste uspon čoveka koji od malena bio predodređen za to što će postati ili što će mu se kasnije dešavati. Čovek koji je u svojoj ambiciji postao ne jači od države, on je postao sistem. Mi danas živimo u sistemu u kome ljudi i dalje dominiraju. Mi nemamo, da kažemo, državu koja ima zakone, ustave, odnosno imamo, ali su pojedinci uvek iznad i države, iznad naroda, iznad svega. Moj tigar je to sve bio godinama. Gospodario je i životom i smrću. Bio gospodar, što ja kažem, i dana i noći. I sve što se dešavalo se samo zato što je on to tako hteo. A država je ostala nema i nemoćna. Kažu da se ponavlja ono čemu se ne suprotstaviš i kažu da se ponavlja ono što ne zaustaviš.
Mi danas imamo neke druge tigrove, možda ne baš takve kao što je moj, ali je princip ostao isti. Ova priča je odlična mafijaška priča tipa Kum. Ali kao što je rekao naš dramaturg Vladimir Đorđević, ona je predstavljena, kada neko pažljivo čita, na način gdje taj tigar može da bude svako od vas, samo ako dovoljno želi, ako sme i ako ima podršku sistema. Jer da bi neko uspeo, potrebno mu je samo podrška sistema, a na kraju on će postati sistem, odnosno izlići će se iznad istog. Očekujem da ovo bude posle promocija knjiga koja će se desiti naravno po Srbiji i u regionu, mada ima ljudi koji već ne vole što je knjiga izašla, jer u njoj je problem samo jedan, a to je istina. Mi inače imamo problem sa istinom. I kada vi istinu servirate na taci, ali naciji, onda je najlakše da vas osude i da kažu, pa dobro, jel to znači neka fikcija, to nije tako. Pa ne, evo ja sam zato i pročitao prvu rečenicu. Ne, to nije tako zato što svi žele da čuju da to nije tako. Pa ko je to? A zašto je to tako? Pa to smo svi mi. A ko je on? Vi živite život gde je on i dalje ne samo živ, nego čovek koji gospodari životima svih nas. I setit ćete se tih reči da i generacije koje dolaze u ovom sistemu su osuđene da imaju nekog tigra bez prava na svoj život, odnosno na život kakav mu se servira. Očekujem ekranizaciju koja će na neki moderan način ovu knjigu predstaviti po uzoru na ono vreme, što ja kažem, Kuma i Scarface-a, koje je, nažalost, bilo realno stanje stvari 20-ih, krajem 20-ih u Americi. Ova knjiga je realno stanje stvari, nažalost, i danas. Iako sam se vodio likovima i događajima iz 90-ih. Mi, kao država, kao sistem, kao narod, se još nismo otreznili, probudili. Mi još, nažalost, imamo našeg tigra koji gospodari našim